Zdravo svima ljudi, ja sam Nađa, tamo je Anđela i dobrodošli u naš novi video. Danas ćemo vam snimati kako Anđela i ja pravimo žurku samo za sebe. Pre svega, sređivanje za žurku, prvi step su nokti. Anđela je meni upravo uradila ove nokte i tako su lepi da ja vama ne mogu da opišem. Tako mi lepo ide ova boja sa ovim cvetićima, uz ovaj moj prsten i celu moju ruku, da sam oduševljena. Oduševljena ovim noktima. Thank you, sister! Sad Anđela radi svoje nokte. Da. A umeđu vremenu ćemo jesti. Umeđu vremenu naću joj zamenu. Drugi će pogoditi na mom ramenu. Pošto nismo znali šta da spremamo da jedemo, a i nemamo nešto mnogo tako posebno, a žurka je ipak žurka i šta se jede na žurci? Pizza! Naručili smo pizzu. Naručili smo dve pizze, zato što je tako manje koštalo, pa imamo i za sutra. Jao, kako su mi lepi nokti, bože! Jel da smo onako, ličim na svoju ljubičastu haljinu koja mi se mnogo sviđa, jel da? Mnogo si ti uvijek, nisam htjela, priznaj. Moram da priznam da sam htjela da mi Anđela, nisam htjela da mi radi korekciju, htjela sam da mi sve skine i da mi radi dugačke kravlje nokte. Pokazat ću vam neki drugi put šta su kravlje nokti, ali ona reka, ne, ajde uradit ću ti te sutra, samo da probam jednom korekciju, pošto još mi nijednom nije radila korekciju, ipak ćemo zadržiti ove jedno narednih nedelju dana. I prvo nije dala da je crtam, taj dala. Sviđa mi se, to je bitno. Nakon sat i po vremena, umjesto 30-40 minuta. Tara! Omg, ovo je jedno od pice, nju ćemo prvo da pojedemo jer ona ima jaje, a ona druga za sutra. Ađe, ajde da jedemo! I vreme je za šminkanje. Da li sam lijepa? Znači ima veoma mali, skoro neprimetni eyeliner sa malo kao ove crvenkaste boje okolo, ako vidite o čemu pričam. I crveni karmir koji iskreno odavno nisam nosila, čekajte da pustim moje šiškice. Ne znam iz kog razloga, uvijek imam period šiške kad kao kreće hladnije vreme, mada još nije ovdje toliko počelo jer vidite dalje kako sam obučena. Ali uvijek kad znam da će da krene jesen, želim svoje šiške. Ne znam iz kog razloga, ali seka sam ih. Sorry, Stefane. Postavili smo stalak, postavili smo igru i imamo loptice. Ovako, dogovor je, svaki put kad neka pogodi, tipa ako ja gađam i ja pogodim, Anđela pije, ako Anđela gađa i ona pogodi, ona pije, a svaki put kad se pogodi, kad se popije, odsluša se jedna pesma. Jednu pesmu ona, jednu pesmu ja. A nama to prileva kamera. Ne. Nekako nismo u fokusu. Mnogo smo blizu. Pa to je. Još jednu stvar koju Nađa nije rekla, a to je, ja ne znam, ali ona zna da je u neke čašice... Da je u neke čašice sipala malo votke, a ostale su samo sa Coca-Colom, tako da može da nam se zadesi da nam bude odvratno. Ili da nam bude obično Coca-Cola, da i ne volim gazirano, ali dobro, to je jedini sok koji trenutno imamo. Ja, tražno. Ajde, idemo. Pusti neku pesmu. U sve sam sipala. Ubit ću me, ono je veze. Prvo nek ću tokom igre. Ovako, približit ćemo, mislim ne vidimo dok gađamo, ali tu smo. Ajde, zimi, zami, zum. Zimi, zami, zum. Zimi, zami, zum. Uvijek povezam, uvijek. Četiri. Mnogo si blizu, Anđe. Promašala sam. Ajde, imaš jednu. Mnogo si blizu. Kako trebam? Tako, da. Ja ovo ne znam gdje. Vidim. Sada ne znam nija. Moj red! Pi! Ti! A ja pijem! Ja ovo noćer ne vidim ništa. Anđela, da li je tu votke? Ne vidit ćemo po tvoje faci. Predrži lopticu. Imam belu majicu, će mi se skida. Šoc, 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 šoc.
Ne. Ne. Ne osjećam. Malo. Your iPhone! My iPhone! Zvoni iPhone! Where? Maraja! Oh, not resist. Mrs. Maraja! Hello! Hey, wow, kakva mačkica, uvek je prelepa. Pokažite, molim vas, Marija. Wow. Vidi, mi igramo. Wow, gde ideš? Bravo je! 300 stepeni, gore! Ajde, puštam ti se! A, mogu da pustim pesmu na sada. Da. Ajde, prvo sledeću. Šta je ovo? Da pozdravim, treba da i godina vremena. Vremena i vremena da zaboravim te ja svaki je dan naše ljubavi. Baj! Ajde, pogodi malo. Ajde, pije ti se. Uf. Pa ja, što ne znam... Ajde, još jednom ganđe. Ajde. A, znam kako ti ga da gađem, gdje sad? Bože, nije dobro. Ne, sad je moj red. Ajde, pi, pi, pi! Koju pesmu želiš? Ne znam, čiti što ima ponuđeno. More tugen. Ne. Zlatnik. Nije lepo, nešto lepo treba da se desi. Imam jedan život, to mi nije trebalo, rođena s Vukovima. Neverna, ti mi uvek trebaš, istina je da te lažem, sećaš li se one noći, splet pesama, ano, sam, sam, dok te ljubi drugi neko, ti si, sad za mene samo san, znam da si od mene sad daleko, neću, da preživim ovaj dan. Da vas. A vi že ne znaš? Ne, ne znaš, ne. Sanjali smo zemlje daleke. Ti si opet. Op, vratila mi se. Znača? Mosta? Evo, hvati je. Leve, šta je ovo? Lete, lopi. Znača, ti ne znam. Znača! Više ne znaš da gledi. Jo, dragi Bože. Aj sad ti. Što se sve dobro? Moja nova metoda, gledaj. A, 1, 2, 3. Uf. 1, 2, 3. Uf, za malo. Viš koliko sam bila blizu. Daj još jedan. Ne, ne. Izvali. Ispreska me. A što 100 puta si bacala? Ja to što sam ti snedila. Evo. I ti pio. Ajde, thank you. Daj živjela. Čin, čin! Znate kako ovdje kažu čin, čin? Kada su čini? Sante! Sante! Evo. Ovdje nema. Ima. Aaaa, vjak! Uh. Degala me bavi. Znači, ti si svuda si, pa priznaj. Zato se tako smiješ, znam taj osmiči pogled. Priznaj. Ajde, dosta ovo, ne mogu više ovo digam. Ajde, sad malo žuljka. Ajde.
I mene mrzi. Samo pevam. Ja samo sviram. Ja nemam razlog da se živciram. Jer imam tebe koja me ljubi. Koji me ljubi? Danana, dana, kada život zatrubi. Zatrubi? Ne, opaj. Jedna pesma za našu mamu. Zimi, zami, zum.
Zimi, zami, zum! Ajde, zimi, zimi, zami, zum! Ajde, progutaj! Dovine, pišine, dolazi, pusti me, želja me prolazi. Ovdje nije imalo toliko. Skoro da nije imalo. Zimi, zami, zum! Zimi, zami, zum! Zimi, zami, zum! Ajde! 3, 2, 1, sad! Anđela, što je sporije prije što je gore? Popi celo. Zimi, zami, zum! Ne! Ajde, jedno, jedno je. No, Nađa, ne želim. Ajde, Anđela, možda moraš onda i ovo posljednje. Bolje ovako, ajde. Ne stoji da piši i ne dolazi. Pusti me želje, ne prolazi. Nikom da stije, mađi oni.